Jelena, vi ste uvek spontani u bukvalno svemu što radite. Onaj poljubac poslednjoj emisiji Zvezda Granda... U nos. Je nije, sasvim, nije usta, u nos. Sasvim neočekivan. Šta ste rekli Saši na kraju? Jeste mu se možda izvinili, jer prosto i on je bio u šoku. Trebalo bi valjda da objasnim neke stvari suprugu, a ne Saši. Saši je bila lepo. Vidim da se ni Suzana ne buni, tako da rekla se Suzani može i ona Duška. A šta kaže Duška na to? Nije ni video. Nije ni video. Odavno je onda prestao da gleda Zvezde Grande zato što se nervira kada ja komentarišem. On bi svim kandidatima dao prolaz i svima bi najlepše rekao, to nije poenta takmičenja. A kako tumačiš da ti nije popularnost za sebe? Pa tumačim time što ima smisla za fotografiju, za poziranje, jako interesantno, da je još mala. Nije to popularnost u pravom smislu te reče, ali... Oni vole medije i publika. Pa jako je interesantno zato što je tako lepo sa samo 12 godina. Ali mislim da, naravno, njeno vreme tek dolazi. Ja znaš savete kako da se slika, kako da... Ne, ona je neko ko samo prati sve što se dešava u svetu, upija i talentovana je sama po sebi, a verovatno je genetika čini svoje. A Nika je duhovita, ona je zadužena za taj deo. Nika je izuzetno inteligentna, šarmantna i duhovita. Ona je posebno priča u našoj porodici i smatram da će jednog dana biti nešto jako, jako bitno i veliko. To je mama želi od srca. A Tina liči na tebe, a Nika na koga je šarmantna? Isto na tebe. Pa Nika je povukla, ja smatram fizički izgled na moju majku, na Divnu, dosta liči na Divnu kad je Divna bila mama. Tako da, možda malo i na Duška. Tina ima Duškove oči, oblik očiju, ne i boju, i tako, izmešano su dosta. Rekla si da Nika voli sa tobom da spava, to i dalje? Da, Nika spava sa mnom, da, i dalje, a Tina je prestala prošla godina. Da spava, pošto se spavala kao tri sardine, a sada smo dve sardine. Ona insistira da je odrasla. Duško se samo povremeno ubacuju.